Ćao ljudi, ja sam Filip, dobrodošao u moj prvi video, drago mi je što ste ovde. Pre nego što počnemo, želim da vam se malo predstavim, bavim se fotografijom nekih još malo 10 godina. Verovatno ste došli ovde preko mog Instagram profila, tako da ne treba preterano da pričam o sebi. Dosta o meni, evo dalje. Danas pričamo o jednom fotkanju koje sam radio pre neki dan. Na Instagram sam postavio story da li biste hteli da vidite neki vlog sa tog fotkanja. Vi ste rekli da, međutim nisam baš bio najbolji vloger, nažalost. Ali eto, ajde sad ovako pričam. Pa da počnemo, evo ovako. Fotkao sam kod Anje Plemić u ateljevu. Za styling je bila zadužena Anja, za šminku je bila zadužena Milica i model nam je bila fenomenalna Irina. Možete njihove linkove u opisu da vidite to sve, moj link takođe. Ajde da počnemo sa tim kako je bilo na fotkanju. To jest, ajde pre toga da vidite kako sam ja krenuo taj vlog zapravo. Uvek se prvo pije kafa. Googlao sam kako da postanem vloger. Pakovanje. I počeo je. Dobrodošli u moj prvi vlog. Idem po šminkerku. Pozdrav. Muke žive. Odlazak po šminkerku. Malo tu čekanje šminkerke. Čekamo. E, ja snimam svoj prvi vlog, ti si u njemu sad. U suštini, kad dođete na set, bar ja, prvo tu malo s ljudima popričam. Uglavnom, šminkerka je ta koja prva nastupa. Ukoliko nemate odvojenu šminkernicu, ili ako vam je, kao nama sada, bio prilično mali prostor, znači ona šminka, u suštini mi za to vreme čekamo. Dok ona tu šminka, ja u svojoj glavi razmišljam kako bi sve to trebalo da bude. Sačekao sam da ona završi šminku, napravili smo taj mali set u ćošku, ja sam postio svoje svetlo. Pa ja sam svetlo namestio, ne brini se ništa. Da, ti namestiš navicu. Kao što možete da vidite, svetlo je jedno glavno sa leve strane kamere, to je fotoaparata. Fill light, to je dopunsko svetlo, se nalazi iza mene, ne sad iza mene. Dopunsko svetlo se nalazi iza kamere, udarano beli zid i plafon, ćošak od prilike, da se rasprši po celoj sobi, dosta je slabije od glavnog svetla, samim tim što udara od zid, jel te? Raspršuje se po celoj prostoriji, mekano svetlo, ništa preterano. Imamo malo taj Rembrandt fazon, zbog toga što je to glavno svetlo više sa strane modela. Tu se napravi trougao i to je u suštini to. Fotkali smo, jako brzo fotkam, treba mi mnogo vremena, to se brzo ide, onda sam malo snimio video, video svetlo sam postavio skoro pa isto, to jest upalio sam sijalice u sobi i stavio sam reflektor od zida se odbio, prilično mekano, cool, može. Drugi setup, ona je umetnica u svom ateljevu, tu imamo sto, imamo štafela, imamo svašta nešto, vidite već snimku. Sada je sa desne strane kamere glavno svetlo, fill light i dalje tamo u ćošku od plafon. Ona sve bukla malo onako elegantnije, tako da će i poze na ovim fotkama biti malo elegantnije. Fotkamo pa radimo video. Pa to je u suštini to što se drugog seta tiče. Ono što je meni zanimljivo je treći. Treći setup je prilično jednostavan na prvi pogled bio. Znači imamo kauč, imamo sliku, imamo to neko bilje.
i kako sada to učinimo zanimljivim. Prvo što sam ja rekao Irini, ajde da sad malo poze budu ekstremni, ona kao važi cool. How are you? Cool. Čekam da završi šminku, razmišljam, rekao šta da uradim, ajde da uradim slow shutter. Ko ne zna šta je slow shutter, u suštini kad škljocnete malo pomerate aparat da se svetlo zamuti, svetlo blica zamrzne prvo sliku, pa onda zamutite ovo ostalo svetlo. Koristio sam jedno toplije i jedno hladnije svetlo. Rezultat je bio fenomenalan, bolje nego što sam očekivao, mislio sam će mi to biti onako, ok fotke, a ispale su stvarno super. Uradili smo i tu video, sve to možete detaljnije da vidite na mom Instagram profilu koji se nalazi ovde i u opisu ovog klipa. Da, to bi bilo to. Subscribeujte se na ovaj kanal, bit će ovde sve i svačega. Vlogom je verovatno sa fotkanje kao ovo sad, malo detaljnije. U sledećem videu bi mogao da vam pokažem kako editujem fotke. Vidjet ćemo. Hvala vam što ste gledali, pa se vidimo neki drugi put. Ćao! Mrvice od hrane. Počeo sneg. Ok, sad možete da... Može sneg da pada.